veoma teška situacija. Ja sam radnik javnog komunalnog preduzeća Vodovod Ibar. Radimo 24 sata, znači na usluzi svih građana i svih nacionalnosti. Lični dohodak nam je uplaćen, međutim, novca nema u bankama, zato narod je prinuđen da ide u centralnu Srbiju, Rašku, Pazar, Kraljevo, da podigne lični dohodak. Veoma je teška situacija, šta da vam kažem. I dole na prelazu Jarinje stvara se velika gužva, kolone, po 2-3 sata čekanja, veoma teško.